15 do 3 ujutru. Ja sutra rano ujutru putujem za Zrče. Kada sam to javila na Instagramu, mnogo vas mi je tražilo da vas imam pakovanje. Tako da evo ga. Uzela sam 4 nova kofera, jedina boja koja je bila. Tako da imam 4 različite veličine. Idem na 4-5 dana, sad ćemo da vidimo koju veličinu kofera. Ide i pas Kosta s nama, tako da moram i njega spakovati. Ambiciozno biram ovaj manji. Babuške! Ja to moram ovako slikovito. Ovo su dani putovanja, znači tu biram outfit u kom putujem. Ovo su noći, 4 noći. Ove 3 smo na festivalu, znači trebaju mi outfiti za žurku. Krećemo prvo od gaća i čarapa. Uvek koristim ove Shein kese za to. Gaće uvek duplo više nego dana. Nadam se da neću dobiti, a hoću. Prema tome ide prva pomoć. Ako idem u vodu. Čarape. Opet ova kesa i bit ću uglavnom bosa, ne treba mi mnogo. 4 para oka. Posle gaća i čarapa uglavnom uvek pakujem kupaći. Bilo da idem na letovanje ili zimovanje, uvek završim u vodi. Ovo su sve kupaći, trebam poneti 4 različita dana. Ponela sam 10, menjaću i na 2 sata. Niko ništa, ja. Ovo je ono za po plaži preko kupaćeg, crni i beli idu sve. Jedno papuče. Ne znam šta je ovo, uglavnom sad nam treba naš za spavanje. Moj stari prvi mrč, u njemu najviše volim da spavam. Bruce halter, crni i beli. Neke naočare uz ove kupaće. Nosim ipak ove nove. I ove za sliku. Svilana kapica za spavanje. Ne mogu da vam opišem koliko mrzim da se pakujem. Sad idemo outfit. Jao šeširi. Ove mi se slažu uz ovaj pinki plavi kupaći i ovaj šešir. Obuća. Putovat ću u nekim patikama. Outfite u kojim putujem sutra i u kojim se vraćam. To ćemo posle da biramo. Sad biramo štikle za klub. Imam i ovde par opcija. I ovde. Ne znam. Nosim ove i one, srebrno mi ide u sve. Torbice, ta i to. Putovat ću u starkama i one mi idu iz haljine i farmerke i trenerke. Haljine. Ove dve su nove, nisam ni pravila. Ovu znate iz Madrida i ovu znate iz Madrida. Majice. Uop. 2 šorca. Ovu suknju svuda nosim iz... Znači, 5 miliona puta sam je nosila. Ovo nešto može biti cool za slikanje. Ja ne znam, ali ovo dosta. Majica. Ovaj body uz ono žuto. Meč. Torba za plažu. I još jedna suknja. Nakit. Ovo sam ja napravila od gline. Da. Ove minjušice su cool. I ove. Čoker. Ova za kupaći. Ova na nogica. Idemo sad na šminku. Vratit ću se ako sam nešto zaboravila. Treba nam neseser za šminku. I za kozmetiku, doduše uzet ću ova 2 za šminku i kozmetiku. Ipak ću ovo za, kao torba za plažu. Ili ovo. Jao, ili ovo. Ne znam, vidjet ćete. Ovdje su mi sva ova mini pakovanja za put. Ovo mi je četkica za zube. U ovo ću ostaviti četkice za šminku. Moram da ih operem, to ću tamo. Ne znam kako ovo da zatvorim, da ih ne upropastim. Beauty blender i trepavice. Ove male makaze da sečem trepavice i pinceta koje nemam. Primer, imam tamo nova 2 testera iz Sephora, puder, korektor, maskara i lepak za trepavice, gel za obrve, rumenilo, tura i bronzer, bronzer u kamen, ovo za obrve, eyeliner, ove neke šljoke za oči, treba da pravimo zanimljivu šminku za žurke. Zapravo poneću ovo umjesto ovog, ovo je brutalno. Highlighter, još neke šljoke, puder za setovanje, fiksator, ovo za pegice. Olovka za usne, jedna jedina neponovljiva. Olovka za nos. Ovo je olovka za oči, ali meni treba za usne, imam plavi karmin. Mist za lice sa šljokicama, tamo da ga potrošim. Još jedna luđa boja. Rezač. Ne znam da li da nosim ovu novu paletu. Joj. Karmini. O bože, trebamo ovo sve da sredim. Evo ga taj plavi. Ovo je neki nud, neki sjaj. Ajde ovaj. Zapravo ovaj način. Mada i ovaj zanimljiv. Neku od ovih ludi boja. Lepeza da sušim fiksator. Voila. Mali parfem. Svanulo. Outfit u kom putujem. Ovo je flekav od šminke oprano i samo ne može se skine. Idemo na kozmetiku. Gel za tuširanje. Šampon za kosu.
Regenerator iz nekog hotela. Mlijeko za tijelo. Dezodorans. Četkica i pasta. Retainer. Micelarna za skinje šminke. Tuferište piće za uši. Ulje za kosu. Četka. Peškir za kosu. Maska za kosu. Gumice. Šnala. Serum za kosu. Cangle za nokte. SPF za lice. Umivalica. Maska za lice. Noćna kremica. Spakovala sam i ovo za putovanje. Još jedna maskica. Sprej za lice. Ovo obožavam da se razbudim. Neki mali glow serumi. Neka mala hidratantna kremica preko dana. Faktor za telo. Neka ulja za telo. Ovo je neke šljokice za telo. Ne znam da li donosim i ovaj mist. Mlijeko za telo isto s nekog hotela. Bath bomba ako bude bila kada. Sad sam našla ovaj neki novi. Sam imala za pranje lica. Ponić njegove velik previše. I našla sam isto ovo mlijeko za telo. Bum. Masažer Toma. Sočiva. Imam ovo za kao after sun aloe vera. Ne znam da nosim, imam dva mlijeka za telo. Sočiva u boji. Brijač. Ove kapi iz hola za potamljivanje lica. Cimovi. Imam tipa ove gluposti za festivale i žurke. Ova kao sjajna kosa. Cirkoni. Ove moje zubi vampirski. Ovo od Karmina. Ovo je neseser u koju idu neke kao osnovne stvari sa stvijetom. Turpija. Labelo. Ovaj rastvor što prskam u nos da oporavi sluznicu. Kapi za oči, večito ja i oči. Ovo je gotovo, ali nosim moje male parfemčiće. Ulje za zanoktice, vidite ovo, namažete ulje i nokat ko nov. Konac za zube, brufen za nadaj bože, probiotik, još neki lek, ogledalce, Taylor Hot ako se neko prehladi, Hansaplasti, upaljač, nikad se ne zna, krema za ruke. I on uvijek ide u moju ručnu torbu, znači sa mnom. Dokumenti, pasoš, knjiga koju trenutno čitam. Pola 8 ujutru, tablet. Ui. Ova olovka što ima za ekran. Punjač za tablet. Punjaš za telefon. Torba za kameru Žarka, sad njega pakujem. Vola Žarko i njegove noge. Čitač ove memorijske. I ovaj punjač zaboravila sam, nekad mi ne radi ona. Ovo za punjenje baterije Žarku. Svetlo za Žarka. Sluške kad editujem. Još jedan objektiv. Punjač za ovo svetlo. Tada. Sad pakujemo debelog. Konzervica. Granule. Povodac. Kokini antibiotici. Flašica za vodu. Kragna. Pasoš kokin. Zaboravila sam aramice i dnevni u ovo. Spakovala sam ove tablete za crnjenje. Ipak mi treba još jedan kofer. I čizme sam dodala. Još neke garderobe sam ubacila. Da, ovo, ovo. Promijenila sam i majicu, ona mi se ipak ne sviđa. Ja vam kažem, ja nisam normalna. Možete misliti šta nosim kad idem na 15 dana negdje.